Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić prošle nedelje sastao se sa premijerkom Srbije Anom Brnabić. Između ostalog, razgovarali su i o rekonstrukciji zgrade Doma vojske, a sami odjeci sastanka su pozitivni. To je i povod za razgovor sa gradonačelnikom Pirota. Gradonačelniče, kako ste vi zadovoljni? Najpre da podsjetim građane Pirota da, zahvaljujući tome što imamo odličnu saradnju sa Vladom Srbije, da su nam odobrena sredstva za rekonstrukciju Doma vojske i da je rekonstrukcija, kao što svi mogu da vide, uveliko u toku. Međutim, u tim trenucima kada smo kandidovali projekat, projekat rekonstrukcije sale Doma vojske nije bio završen, te to nismo uvrstili u prvobitnu projektnu dokumentaciju, samim tim ni u finansiranje. I ja sam ovih dana i od nadzora i od ljudi koji prate projekat zamoljen da pokušamo da obezbedimo novac i za rekonstrukciju sale Doma vojske, jer je nekako prirodno kad se rekonstruiše čitav projekat da se rekonstruiše i sala. I tim povodom sam ja razgovarao najpre sa ministarkom kulture, Majom Gojković, koja me je takođe uputila da razgovori sa premijerkom, razgovarao sam i sa Anom Brnabić i obrazložio sam situaciju. U tom trenutku smo naišli na razumevanje, ali ono što je posebno dobro je da su se posle tog sastanka sastali i oni sa nadzornim organima i trio ministara, da tako kažem, Maja Gojković, Marko Blagojević, koji inače vode ovu kapitalnu investiciju, i premijer Ana Brnabić. I juče me je Maja Gojković pozvala telefonom da mi saopšti da je odobreno dodatnih 1 milion evra za rekonstrukciju sale Doma vojske i za pravljenje krova iznad sale. Te tim povodom ja jesam zadovoljan i srećan što su ti razgovori uspeli. To je neformalno obaveštenje, očekujem formalizaciju, verovatno i neko potpisivanje ugovora, ali to je vrlo dobra vest za Piroćance. Dakle, osim rekonstrukcije čitavog Doma vojske, imat ćemo i rekonstrukciju sale. Imamo projektnu dokumentaciju, kada bi trebalo da bude završena sama rekonstrukcija zgrade, najavljivali smo do kraja ove, početkom iduće godine, ovo sa salom sada, da li će to produžiti sam rok izgradnje? Možda će produžiti nešto malo rok izgradnje, ali možda će se i sustići, sad zavisi od procedure kojom brzinom će oni potpisati anekse ugovora i šta će raditi, da li će uvoditi novog izvođača, to su sad tehničke stvari, uglavnom, glavna stvar, najbitnija stvar što će se desiti je rekonstrukcija i sale i čitavog Doma vojske i ja se nadam da će ipak izvođač radova stići po dinamici do kraja ove godine ili neka bude i u martu sledeće godine, ali Pirot će dobiti jedno velelepno znanje u funkciji kulture. Hvala vam najlepše. Hvala vam.